Novogodišnja noć je u toku, sa nama je i Gaga M. Gago, srećna Nova godina. I šta je po tebi obeležilo 2015. godinu? E ovako, srećan je vama Nova godina. Želim da vam bude ova bolja od svih prethodnih, naravno, da imate puno zdravlja, sreće, para, puno, znači više nego u svim ovim prethodnim godinama. Šta je obeležilo? Razne obične stvari. U to uključujem i neki reality u kojoj sam bila, što sam rekla nikad, ali vidiš, za sve postoji prvi put, i tako, nova pesma. Sad nastavljamo sa snimanjem ostalih, to će biti posle nove godine i obećamo kod vas premijerno to da promovišemo. Čast nam je na tim premijerama, a sada da te pitam, šta ćeš sama sebi poželjeti u ovoj 2016. godini, a samim tim šta ćeš poželjeti našim gledalcima? Evo, ako sebi ću poželjeti, da, to jest meni, da mi bude bolja nego prethodna, pošto mi prethodna je bila turbulentna, puno zdravlja i puno para, ovo sve ostalo će doći samo po sebi i sreće, naravno. A svim ostalima sve što i meni. Znači svim gledaocima, slušaocima, znači kao što i meni. U to ime, da podignemo čaše i da nazdravimo ovoj 2016. godini. Mislim da bi to bilo u redu. Živeli. Neka sreća Nova godina.